Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar. Ja večeras imam jednog stvarno izuzetnog gosta i meni je velika čast. Govorit ćemo o malo o životu, malo o umetnosti, o tome da li je možda bolje da živimo u srednjem veku ili je odlično ovo vreme modernizma u kome smo trenutno. Moj gost večeras gospodin Oliver Tomić, profesor Oliver Tomić, istoričar umetnosti. Dobro večer, dobro je došli. Dobro večer, bolje vas našao hvala vam što ste, što ste došli, što smo na kraju uspeli da se dogovorimo. E, da ovo što sam rekla na početku, kada kažu pežorativno, jao, živimo kao u srednjem veku, a pošto ste vi sručnjak i za srednji vek, bili ste i kustos u Narodnom muzeju, baš na to je ovaj, tom odeljenju. Pa evo da kažemo, zašto je to tako loše? Da li bi srednji vek u ovom trenutku, u kakvom trenutno živimo, bio u stvari jedna vrsta renesansa i oslobađanja za nas? Možda su prave vrednosti ipak ostale tamo? Pa, prave vrednosti uvek postoje, ali su, po primjer, različite forme i u izvesnim periodima istorije one budu zatrpane nekakvim deformitetima, znači, antiformama. Mi, nažalost, živimo u jednoj civilizaciji u kojoj ima mnogo tog smeća, iako postoje i dalje vrednosti kao, koje su bile i u srednjem veku. Ali, kad kažemo ovako, prvo postoji ta jedna, jedna to je gotovo jedan izraz, mračni srednji vek. To je pre svega važno, prvo zato što um, ako postoji jedan period, to je od vremena pada Rimskog carstva zapadnog, znači kraj petog veka, šesti, sedmi, do vremena Karla Velikog, osmi vek, to jeste nam mračan period, ali samo za zapad. Dok su se na istoku događale razne stvari. Vizantija, znači, postoji u kontinuitetu. Mislim, um, pozni srednji vek je vek svetlosti i na zapadu sa gotikom, sa zlatnim mozaicima Vizantije, znači i u fizičkom smislu napredovala je i nauka, i filozofija i mnoge druge stvari svojim tempom, tako da mi ne možemo... To, to je, znači, tom se uh, u stvari sintagmom mračni srednji vek služe ljudi kojima se ne sviđa nešto pozitivno iz srednjeg veka što postoji i danas, a to je hrišćanski duh. Znači, oni su, oni koji ima smeta hrišćanski duh danas i hrišćanstvo kao religija, oni koriste izraz mračni srednji vek. A što se tiče uh, ovog šireg, a, živimo kao u srednjem veku, šta je tu loše? Mislim, šta bi, danas, danas u ovo vreme modernosti iludila, i ludila uh, i brzih promena koje, koje su postale potpuno uh, bezciljne. Znači, jednostavno postoji nekakav teror da stvari moraju da se menjaju, da moraju da se menjaju brže i sve brže i sve brže. I činjenica jeste da se i menjaju kad vi rešite da nešto promenite. Pravili ste super automobil, ne znam, Volvo koji traje 30 godina, odjednom ste rešili, ali ne, moramo promeniti se, moramo praviti onaj koji traje kraće. <laughs> Mislim da bismo mogli brže da menjamo. Povratak u srednji vek e, je naravno nemoguć, ali ljudi su živjeli mnogo mirnije i spokojnije. Dakle, jedan tempo života koji je bio više u skladu sa kosmičkim zakonima, sa uh, ustrojstvom prirode, sa smenom godišnjih doba. Dakle, ljudi su bili mnogo više integrisani u nekakve prirodne cikluse, čak i uh, dan i noć. Uh, utisak da nam je 24 sata malo za sve ono što bi trebalo da uradimo je tačan. A to nije normalno. Nije normalno. Znači, hoću da kažem, ne bi trebalo da, da se opterećujemo time da budemo moderni po svaku cenu i da hvatamo korak sa ne znam čime, sa nečim što Jurika provali možda. I da je upravo srednji vek nešto čemu možemo uvek pomalo i da se vratimo i treba da se vratimo, ali u tom jednom jednom pogledu na svet koji ima smisla. Jer u srednjem veku sve je imalo smisla i to je bilo to je prednost srednjeg veka u odnosu na, na moderno vreme. Tako da ja ne bih uopšte to tako loše izgovarao sa tako pežurativnim značenjem. Ja to nikad nisam tako ni doživjela. Ne znam, da. ovde pukne cev u zgradi i nema vode. Ovo je srednji vek, ali nema to uporište uopšte. <laughs> u srednji veku nije bilo Absultno cevi. Absolutno u srednji Znate, veku. Bilo tako je, bilo je u Rimskom carstvu. Je bilo cevi pa puknu i onda, i onda oni kažu jao šta ćemo sad. Jer Rimsko carstvo je bila jedna civilizacija koja na kraju uh, dobar deo stanovnika je provodio vreme u jednom hedonizmu, komoditetu, inertnosti i, i jednoj omlitavelosti, zbog čega je i propalo. A vi ako živite u zemlji u kojoj se događaju stvari koje su mogli da se događaju u srednjem veku, onda stalno ste u stvari u jednom mobilnom stanju. Znači, pukla cev, pa dobro, sad šta ćemo? ćemo? se nekako. Evo, govorili ste o hrišćanstvu kao o tekovini, naš nečemo najlepši iz srednjeg veka, jest i to je ostalo, ali to je negdje i u srpskom biću, rekla bih, prosto u, naš, u našoj duhovnoj vertikali, da mi budemo hrišćani pre ili kasnije. I one ko se nije našao, ja se nadam da će se pronaći. Ali da li mislite da je sada u, u poslednje dve godine usledilo to vraćanje veri, ovako na velika vrata, ili se prosto sada kao neki lakmus pokazalo ko je verujuća, ko nije? To je mnogo... Složeno pitanje. Znači, mi, prvo, zapadna civilizacija, dakle, više ne zapadna evropska koja je bila hrišćanska, nego zapadna, moderna civilizacija koja je barem nominalno agnostička ili čak ateistička u suštini, i ona počeva na hrišćanskim principima. Znači, ceo moral, građanski zakon i sve ostalo, kultura, sve to je, u stvari, izniklo iz hrišćanstva. Naravno, sada imamo te radikalne pokušaje da se eliminiše uh, upravo tim kršenjem različitih tabua u ime sloboda. Zapravo, uh, sada se po prvi put ozbiljno radi na demontiranju tog temelja, a civilizacija koja uništava kulturu iz koje je proistekla osuđena je na propast. Uh, I mislim da je taj povratak o kome vi govorite, koji se pomalo osjeća, uh, najviše posledica tog osjećanja opasnosti koje vlada u svetu, odnosno da taj zapadni svet konačno i definitivno prestaje da bude hrišćanski i postaje nešto drugo, ali zasnovano na negaciji. Znači, ne možete vi, ako određujete, ako ste određeni predmetom osporavanja, vi u stvari ne možete stvoriti ništa trajno. Vi samo pravite karikaturu i negaciju nečega što želite da prevaziđete, srušite, pregazite i odbacite. Dakle, rezultat će biti samo to da, ste ostali bez onoga što ste uništili, a ništa drugo niste umesto toga stvorili, jer stvari se inače transformišu na jedan drugi način. Tako da mislim da ako kod nas postoji jedna vrsta povratka veri u, u jednom ozbiljnijoj meri nego što je to bio slučaj prethodnih godina, premda je razume se odmah po ovaj, Titovoj smrti počelo malo da se osjeća to bolje. Dakle, Ako je to tako, to je iz tog osjećaja opasnosti koji, koji se o, na, na kolektivnom nesvesnom ili čak kolektivnom svesnom nasprem te opasnosti koju predstavlja u ovom trenutku uh, zapadna civilizacija u svojim, svom tokom, tom terminalnom stadijumu u kome izbacuje otrove koji su potpuno zastrašujući. To je ono što sa ovim cancel culture i svim ovim transhumanim, transgender, trans sve ja, to stvarima. Da dakle, mislim da što se tiče nas, naš nacionalni identitet koji je u neku ruku stariji od većine ovih evropskih naroda koji su svoje nacionalne države i nacionalne identitete probudili u dovoljno romantizma. Naš, mi u vreme romantizma samo stvaramo novu Srbiju za koju se smatralo da je u stvari obnova one stare Srbije, a da nije bilo nacionalnog identiteta mi ne bismo ni opstali pod otomanskim carstvom a ne bismo a da nije bilo hrišćanske vere ne bismo sačuvali taj nacionalni identitet dakle to je kod nas još od vremena Svetog Save jasno deklarativno naznačeno i jako isprepleteno i u suštini kogod otpada od srpske pravoslavne crkve otpada i od srpsstva i tako nastaju razni narodi pseudonarodi, i tako kažemo neke grupe koje imaju sva određenja u, u ovom okruženju. I u suštini to je naša sudbina i ja ne bih nad time lamentirao. Prosto nije lako biti Srbin. E, što se tiče tog hrišćanstva, e, teško je i e, drsko reći ja sam hrišćanin. <laughs> Nego je bolje zadržati se na onome gospode neverujem verujem pomozi mom, verujem pomozi mom ne Znači mi smo na putu i uvek smo bili na putu i znamo koji je to put zato što imamo pretke koji su bili na tom putu. I mi smo skretali, zabasavali i tako dalje, ali nekako je ta vertikala ili magistrala uvek postojala i na kraju krajeva mislim da smo se na nju vratili u, u smislu kolektivnom više nego što je to bio slučaj u poslednjih 100 godina. I kada je reč o kulturnom nasledđu Srba, jezik jeste nešto što je osnova kod kulturnog nasledđa. Pomenuli smo Svetog Savu, pa evo i, i da kažemo nešto o tome. Čini mi se da se polako i Čirilica vraća, evo čak... Evo, pa i, <laughs> da, hvala Bogu. I na bilbordima i na titlovima. Koliko je to i važno? Režama. Koliko je to važno svedoči činjenice da je Sveti Sava u studenici, kada je on došao sa telom svoga oca da izmiri Vukana i Stefana, I onda ga je Stefan zadržao, ajde, nemoj sad da se vraćaš u Svetogoru, i bio je iguman manastira Studenice. Pošto je Nemanja, kad se zamonašio i posle Sveti Simeon, kratko bio u Studenici brzo posle toga otišao u Svetogoru. A Studenica je tad bila izgrađena. Ona je ostala, ona je imala freske sve to vreme, od 1196. do dolaska Svetog Sava. Međutim, Sveti Sava, čim je postao iguman, odmah je doveo najbolja slikara iz Carigrada. I 1208. 9. godine oslikan je manastir Studenica, a na zidovima su natpisi izvedeni srpskim jezikom. Mi, naravno, možemo da kažemo da je to starosrpski ili staroslovenski. Čirilica je u suštini izvedena iz grčkog alfabeta, jeli nazvana po Kirilu, ali deset godina Znači, pre autokefalnosti, crkva. Sveti Sava stavlja srpske napise u jednu crkvu. Znači, imao je i program i sve. I shvatao važnost i značenje e, pisma i jezika. Povratak Čirilice je najnormalnija stvar na svetu. Znači, to samo ovde postoji jedna tolika mržnja u određenom delu e, potpuno odrođene građanske, degenerisane, da kažemo. Te, ali mi smo uvek imali te degenerike koji, koji, se, koji ne mogu da izdrže da budu Srbi. Prosto je to teško. Dragoš ih je zvao korisnim idiotima. Pa oni su korisni idioti, oni su stvari strašno drže u budnim. Da, Dragoš Kalić je to jako lepo pa da vam kažem ja ja smatram da, su da je korisna i ova mržnja na primer kod nekih naroda u našem okruženju je jako dobra. To su korisni mrzitelji. Jer bismo mi bili skloni da brzo zaboravimo, pređemo preko nečega, opet se izgrlimo i izljubimo. A hvala Bogu oni nisu, pa onda onda nas održavaju. Tako i ovi. Znači, ta, to, te izjave tih nekih imbecila, da Čirilica ne postoji i da se hvale da se ne potpisuje Čirilicama, Čirilicom zaista govore o mentalno, kažemo, potpunom poremećaju, a normalno je, to je naše pismo, od uvek bilo i što se tiče latinice, mi, hvala Bogu, jeli, koristimo se i njome i to nam olakšava mnogo toga, ali zvanično sve da se vratilo na Čirilicu, to je najnormalnija stvar na svetu. Imate Bugarsku, koja je u Evropskoj uniji i kojoj Čirilicu niko ne smije da pipne. Ali Srbi jedini je, njima nikako se to ne zvolja. Nikako oni, oni... Nj... Mi moramo naučiti, kako kaže Rastko Petrović, i to je jako loše svačeno, mi moramo naučiti evropski govoriti. I onda, ali zašto to podrazumimo da moramo da izbacimo Čirilicu? Tako da je, u stvari, povratak Čirilice na velika vrata važna stvar. Moja majka je bila urednik televizijski na RT, na Radio Televiziji Beograd. I kada je radila Mokrančeve rukove, ti seriju je dva je uspela da se za to izbori, morala je špica biti na latinici. 70. ih godina. Jer je ti to živ. Na latinici. Za Robokrančeve rukove. Ti znaš? Ne, nije zgodno. Uvrediće se. Ko će se uvrediti? Dosta više toga. Imali neko čudno objašnjenje da čovek koji piše latinicom je pismen to je dugo vladalo to uverenje. Ja se sećam u srednjoj školi kada sam pisala čeri najebne, ali piše čirilicom, piše latinicom, da se vidi da si pismena. To je jedno potpuno pogrešno uverenje na kome smo evo svi kao generacije ove, rasli. E, to je, ima tu jedan metaistorijski koncept koji je vrlo bitan. Pre svega treba imati u vidu kada mi dobijemo čirilicu. Uh Na, neposledno posle glagoljice koja se ispostavila ipak previše nepraktično ili već koji su razlozi. E, istočno hrišćanstvo pravoslavno, nije insistiralo, insistiralo je na tome da zapravo svako treba da ima liturgiju na svom jeziku. Za razliku od Zapada koji je vekovima posle toga još i dalje držao taj teror latinskog jezika zarad ujedinjenja, znači da svi budu disciplinovani. Dakle, kao što je latinski bio zvanični jezik rimskog carstva. Postoji nešto što je totalitarno u tom celom konceptu. I dakle, ta latinica je bila instrument apsolutističke vlasti, uvek. Ja nemam ništa protiv latinice, kao latinski slovo, divno je znati ih, čitati i latinski, i u krajnjoj liniji, i francuski, i nemački, i engleski, i tako to. Ali je činjenica da sama istorija latinice kroz istoriju zapadne crkve pokazuje da u njoj, ili Rimskog carstva pre toga, postoji jedan totalitarni karakter i zapravo odricanjem od Čiralice i saobražavanjem i korišćenjem latinice, jer one pismeni ljudi pišu latinicom, zapravo uterujete se u jedan toru u kome svi pišu isto. A nacionalno pismo, kojim piše takođe dosta ljudi, jer Čiralice se koristi u nekim drugim zemljama, mislim, to je skrajno to. I to je ono što je bilo loše, ali se sada, eto, hvala Bogu, popravlja. Većini ljudi je ove, interesantno da pišu na engleskom ili na francuskom, na italijanskom, ali samo ne na srpskom i to je onaj upliv zapadnjaštva o čemu je i Dragoš pričao kad smo ga već pomenuli, a i pričali smo o njemu dok da smo dolazili ove, u televiziju. On je rekao da prosto taj uticaj Zapada, da te njihov, njihova satanistička elita koja širi zlo, će zapravo u jednom trenutku samo zavladati celim svetom, što negde se i u praksi pokazuje da su mnoge zemlje postale kolonije zapravo. Američka. Ne znam, da li smo mi, evo, šta vi mislite, u u riziku da u nekom trenutku pa, postanemo prvo, to, s obzirom na to kako idemo? Prvo, mislim, zapadna civilizacija je imala svojih dostignuća. I mislim, ispada da smo mi sad branitelji tih dostignuća. Mm -hmm. Kao što su demokratija istinska, koja je smislena, ljudska prava, uh, u krajnjoj liniji određene kulturni sadržaj koji, su, koji se na zapadu izvrgavaju ruglo, oni tamo ruše e, statue svojih istorijskih ličnosti. Mi to ne razumemo. E, I kao kontrmeru mi podižemo istori, statu istorijskim ličnostima. Pazite, nije to ni to slučajno, zato što osjećamo da ono tamo nije dobro tako raditi. E, u krajnjoj liniji nama nikad nisu mogli da oproste što nismo sami srušili sve svoje crkve, kao što su to oni recimo radili u Francuskoj revoluciji ili kao što je to radio Stalin sa, u Rusiji. E, dakle, kad kažemo ta satanistička, e, satanizam treba shvatiti kao jednu, jedan duhovni, duhovnu orijentaciju. Znači, ja sada ne ulazim u, u kult i u neke oblike ispoljavanja i u tome da li ovi ljudi što se na Davosu nađu, kad završe onu sednicu, odu sto <laughs> da spratova da. ispod zemlje pa ljube nekog crnog jarca u zadnjicu. To me ne zanima, mada mogu da ih ja lako zamislim u toj, u toj radnji. Uh, ali, satanizam je u stvari uh, duh protivljenja svemu što je normalno. I to je jedan... Uh, I, i zapravo, da, i on je... Uh, Uh, diktat slobode. Znači, osuda na slobodu. Moraš biti slobodan. Znači, e, uh, ka kako je to Krolo govorio, čini sve što hoćeš, samo to neka je zakon. Ali nije pojenta u tome u životu. Mislim, u životu je pojenta da se čini vrlo često i što nećeš, ja, ali znaš da treba. Nećeš, ali znaš da treba. I da je dobro, i da je ispravno, i da je u redu. Nećeš, ali, ali ćeš učiniti a čini sve što taj voluntarizam i proizvoljnost i, i, i taj, taj, ta, ta, da, da kažemo, perfidno servirana sloboda od dužnosti, neprestano blebetanje o ljudskim pra, pravima, a totalno zanemarivanje dužnosti, sem kad se propišu propisi. Znači, to su propisi idiotski koji se sad nameću svetu, a ne dužnosti. Dakle, nešto tu zaista trulo postoji. Sjedinjene američke države su jedna od prvih žrtava uh, tog koncepta. Jer one nisu imale, sem tog građanskog, odnosno tog rata za nezavisnost protiv Engleske i, i ajde kažemo, građanskog rata, nisu imale neki naročit istorijski sadržaj. I lako je bilo da takva država postane plen e, globalističkih koncepata. Znači da, da ona bude baza iz koje će se probati vladavina na cijelim svetu. Ja neću da se bavim geopolitikom. Taj plan nije uspeo i ne može da uspe. U krajnjoj liniji on ne može da uspe, on je veštački. Sve što je veštačko propada. Kad tad, ono što je organsko, ono što je prirodno, ono što je normalno, to preživi. Jedino što u periodu u kome smo mi sada, te veštačke koncepcije vrše teror nad normalnima i nose žrtve. Dakle, Sjedine države su izgubile tu dominantnu poziciju u nekom smislu, I sad je tamošnja politička elita prilično u konfuziji. Svoje vremeno je Brežinski govorio da Evropska unija mora da se централизована, da bude jaka, centralizovana, da ima svoju vojsku, da Amerika onda može da se posveti Africi, Južnoj Americi i ne znam Aziji, a da sa Rusijom se Evropska unija nosi. Međutim, od toga nema ništa. Znači, vidimo i sami, ovaj Brexit je doprine od tome da se ubrze u planovi globalizacije, a što je brzo, to i kurs. Tako da, postoje nekoliko centara moći u ovom trenutku u svetu i mi se nalazimo u poziciji koja je uh, jako delikatna, kao na ivici noža. Znači, moramo da budemo pažljivi i da gledamo da, da se ne obavezujemo ni na šta. Znači, ni na šta da se ne obavezujemo. Apsolutno razumela. Ni šta. Razumela sam i moram da vas pitam kada ste rekli da Amerikanci ruše svoje spomenike, da bio je nedavno ovaj slučaj. Evo, ovih dana se ponovo povela neka rasprava oko spomenika Stefanu Nemanji. Da li treba tu da stoji gde u Savskoj, dakle, na platovu spred bivše železničke stanice ili ne bi trebalo? Dakle, ne jenjava uopšte bez uh, ovaj, pripadnika druge Srbije, Naravno. rekla bih. Ne, ali najgore je što pripadnici druge Srbije su u stanju da isteknu nekoga ko je kao pripada u jednom nacionalno, nacionalnoj opciji koja se borila protiv komunizma, ne znam, Miloševića komuniste i sad i bila u toj ekipi ne samo demokratskih promjena, nego ceo taj krugo oko bivšeg predsednika, mislim, na Koštunicu je važio kao za, mislim, nacionalisti, ali fini nacionalisti i tako dalje. Ne može fini nacionalista ne može to da bude tako. To je, to je neodrživo. Razumete, s kim si onakav si? E, I taj predsednik i, i cela ta njegova ekipa je sedela sa istim stolom za ljudima koji, od kojih su neki bili direktno antisrpski nastrojeni i radili protiv ove države. Dakle, nećemo sad poimenovati poimence koji su to političari u dosu bili i koji dalje to rade. I mislim, to je njihov posao očigledno. Ali, um, e, i sada se sad, sad pokušava da se tako na jadan način legitimišu kao kulturni time što bi da sklone to ruglo. Koje ruglo? Koje ruglo? O čemu oni to pričaju? Kakvo ruglo? Što smo... da, smo... u čemu je problem? Pa problem je što, što smo mi podigli toliki spomenik rodonačelniku dinastije. I to je strašno. Pa vi ne znate kad je bilo, mladi ste, ali kad je 1992. godine uh, Luškov, gradonačelnik Moskve, pokrenuo izgradnju Hr hrama Hrista Spasa. Znači, hram Hrista Spasa srušio je Stalin 1930 i neke godine. To je bila najveća crkva u Moskvi. Minirali su ga i fotografi su lepo sve snimili da se tu podigne dom Sovjeta, najveća zgrada na svetu. Nikad nije podignut dom Sovjeta i umesto toga su napravili najveći bazen na svetu u kome su se Rusi kupali. U sred grada baz bazenska kaonice, vaterpolo tereni i sve. I tako je taj bazen tu tavorio i onda je Luškov rešio posle raspada Sovjetskog saveza, kad je Rusija postala ili nezavisna država, kako, kako se to desilo i kakva država. Ali on je rešio da se to ponovo podigne i našu podršku i naravno u crkvenim krugovima. Takvi napadi su bili na njega. Znači mi ne možemo da zamislimo koliko u stvari je e, napada i mržnje i protivnika ne iz redova komunista, nego iz redova građanske Rusije koja se kao konačno oslobodila komunizma je bilo protiv izgradnje toga hrama. Znači, kao da je to najstrašnija stvar na svetu. Isto je uh, i kod nas sa ovim Nemanjom. ovo dođe kao egzorcizam u stvari ovaj, prema njima, taj spomenik. Oni ovaj, izbacuju iz sebe ono najgore. Tačno, tačno. Jer u stvari, uh, ja, pazite, mi, mi možemo o spomeniku da diskutujemo s njegove ne znam, estetske strane, sa Naravno, al, to uh, tradicije, da, što, da li je to, mislim, mi nismo imali tradiciju tih monumentalnih, uh, neko će reći, mamutskih spomenika istorijskih ličnosti, pa nismo, kad smo bili mala država. Mislim, i dalje smo relativno mala država, ali kad je već taj hram tako započet u vreme megalomanskih ideja kralja Aleksandra Krađorđevića, da je Beograd neki četvrti Rim i tako dalje, Onda taj hram je trebalo završiti. Znači, trebalo ga je završiti i svakako da je Nemanja morao dobiti spomenik u Beogradu. E sad, što, se, što je on ovakav kakav je, to se nekom ne sviđa. Što je tu gde je, to se nekom ne sviđa, ali sve to je nemoguće ugoditi. Apsolutno, kao znači, i film na Jasenovcu koji je posle 80 godina, dakle, Tačno, ta čutnja je prekinuta priča. i priča se umetničke vrednosti filma, što uopšte nije tema bila. Znači, <laughs> postoji jedan određeni procenat tih izroda, koji će reći da film u Jasanovcu ne smo ni da se snimi, da spomenik nemanji, pa zar ćemo ponovo nemanju? Ali to su već debili. Ali e, mnogo je opasniji i mnogo štetniji i perfidniji po našu kulturnu sredinu neprestano kritikovanje bilo čega što je pozitivno. Ja uopšte ne hvalim. Ali ima trenutaka kada apsolutno e, treba ići dalje, da vidimo šta ćemo dalje da uradimo. E, I umesto što obećavaju da će da izmeste spomenik u Borču i prave se da su na taj način nekakva <laughs> beogradska gospoda, e, ljudi bi trebalo da kažu, a mi ćemo da napravimo to i to, a ne mi ćemo da premestimo. A šta Borče je sinonim za sve što je prostor. I prostor? To je, pa to je elita. To je, ta, to je ta pseudo elita, odvratna, smrdljiva, koja je uglavnom školovala decu po inostranstvu, po raznim Oxfordima, Cambridgeima i ostalim mestima i koja hoće da se postavi kao arbitar svega i koja je besna, ljuta na sobstveni narod što ne prepozna njenu izuzetnost. Znate šta, ta, ta mržnja prema sobstvenom narodu, to je u stvari totalna degeneracija. To je biti izrod, razumete? To je ono, kandidovao se za predsednika Srbije 90. ili ne znam kad je već bilo i onda ga nisu izabrali, iako je lepi, pametan i doktor nauka i onda ode u Francusku i pjuje po svom narodu i traži da se bombarduje zato što se uvredio. Jer kako to, Bože moj, znate o kome pričam. Neću da pominjem jer čovek bio možda i dobar čovek, znači i bio dobar stručnjak, ali e, to je taj mehanizam strašan. A ja, a mene, vi morate da me obožavate, morate da me slušate, vi morate da mi se divite. Absolutno, sve, sve u prvom licu. Upravo izdanci te lite koje ste pomenuli, poslednjih godina pišu neke, po meni, somnobulne knjige na temu e, ono što niste znali iz istorije, pa sad da vam kažemo nije to tako bilo, nego je bilo ovako, a u stvari sa ciljem da se ismeva ovaj, sve sa srpskog dvora i uopšte sve što je srpsko. Pretpostavljam da ste <laughs> i došli posle nekih pa ste i videli sami, neću imenovati ovaj, namerno u autore. Eto, što mislite o tome? Naprimjer, mi smo dovoljno indoktrinirani, čini mi se, u školama kako ne treba, pa sada još ove knjige još više dovode do nekog ovaj, haosa. Ljudi se zbune, ono prosto ne znaju što više. Sad, kako mlad čovek da dođe do pravih informacija istorijskih tih, činjenica? Prvo moramo da, da se postavimo prema tom vremenu na jedan normalan način. Ja sam imao priliku kada je trebalo ono, nek se tata predstavi osnovne škole, da zamolila me učiteljica četvrti razred da održim svim četvrtim razredima predavanje o tome kako se živalo u vreme Nemanjića. Odmah sam rekao, znate šta, je li ima neko ko me tate radi u, u ovaj, banci. E, kažem, tad bi bio bez posla. Smatralo se nečasnim da se uzima kamata. A ima neko ko me radi u marketingu. E, bili bi bez posla, se smatralo nečasnim reklamirati se toliko o tome. Hoću da kažem, naše vreme ima svoje jeli, prednosti, ima svoje e, mane, ali ono što je karakteristično jeste ta revizija istorije. To je nije ni revizija, nego falsifi, falsifikovanje e, i izvrgavanje opštem ruglu. Pa evo u Francuskoj je doned e, zakon o pravu na blasfemiju. Znači... Pravo da, na blasfemiju. Je. Pazite, nije na slobodu i govora, nego na blasfemiju. Znači, vi možete da se tamo rugate, niko ne smije da vas tuži ako ste vi pljunuli prema nečemu što je nekome sveto. Ovde se 93. godine pojavila, Bip je proizveo pivo sa belim anđelom. No, posle nedelju dana je nestalo sa tržišta, jer su ljudi pobesnali kako možeš belog anđela staviš na flašu od piva. Onda se pojavilo sa svetim savom slavsko pivo i to je nestalo. Sa tim stvarima ne možemo da se igramo. Mozart kuglanek pravi ko hoće i salvete sa Klimtovim motivima, ali na flašu od piva Beli Anđeo ne može ići. E to je to je to, znači pravo na blasfemiju bi rekao, a što ne može? Baš je fora. E baš mora. Znači e, i mi se sad suočavamo sa tim istorijskim e, studijama koje pokušavaju da izvade nešto što bi onda trebalo da nam desakralizuje našu prošlost. Ne treba idealizovati. Ali činjenica da je ta naša istorija nas uh, spasla. Znači ona nam je, ona, prvo, istorija postoji, uh, prošlost postoji u sadašnjosti. To je ono što je ključno reći. Znači prošlost postoji u sadašnjosti. Lična prošlost postoji u sadašnjosti. Znači ja sam kontinuitet sa onim koji sam bio Naravno, to nije danas ideal. Danas je ideal da sam danas muško, a sutra gle, žensko, da promenim ime i sve. Jedino se ne menja broj lične karte. To, numerički identitet, fiksni, a sve ostalo možeš da menjaš. I pol i ne, ne znam, i, i da nisi je... ni čovek, nego da si kraljica jednoroga <laughs> i ostale gluposti. Mislim, i sad oni u stvari misle da tako mogu sa istorijom da se igraju. A mi smo u stvari uh, pamtili svoju verziju istorije. Znači, kako to izgleda, Vuk Karadžić je sakupio i ne samo on, nego i Vuk Vrčević i ostali jedan čitav korpus epske poezije. I sad mi znamo da Kneževa večera nije izgledala tako kao što je u, u pesmi. I da je kosovska bitka drugačije bila nego što je propast carstva srpskog opisuje. Znači, postoji određeni broj ljudi koji je tamo poginuo, koji su preživeli. Ona se završila na tač određen način. U određenom trenutku, u toliko, toliko sat, toliko, toliko minute ubijen murat. Ma da vi tvrdite da se još nije završila, da ona traje. Ona traje. E pa zašto traje? Zato što u stvari taj ceo izveštaj faktografski, je nebitan. Znači, o, tamo su svirala zvona Notre Dame pobjeda, možda je bila pobjeda, možda nije bila pobjeda. Istorijski gledano ispostavilo se da je to preskupa pobjeda ako je bila, a da je vrlo nije bila paš pobjeda. Priča o izdaji koja uopšte ali, nije. Ali, da, rarovin. da, ali pazite, sve to je sekundarno. Bitno je na koji način je to kristalizovano u memoriji naroda. I nikakve sad tu razobličenja ne mogu doći da u memoriji naroda promene mit, koji je pozitivna stvar, jer mit je kristalizacija. Znači, ne može svaki događaj da bude mit. Potrebno je ispit vremena. Znači, mi već, već imamo neke događaje iz Prvog svetskog rata koji su na granici mita. To su, taj mehanizam su jako dobro znali sa njih sedam ofanziva s utjeskom, neretvom, pravili su sve one filmove da bi napravili mit od tih događaja. I bili su na putu i u krajnjoj liniji, zahvaljujući tim filmovima, postoji jedna vrsta nostalgije prema tim događajima u verziju koju su oni na filmu prikazani. Jedno ispiranje mozga. Pa, da, ali pazite, ispiranje mozga i nije... Mislim, bilo je tu ljudi koji su junaka, koji su izginuli u tim bitkama koji su preživali te bitke. To da, znači, kada, koji su se idealizmom učestvovali u njima. Kada govorimo o kontroli države u to vreme ovo, i puštanju onih propagandih. zato ono pre nego što krene, vi se sećate toga sigurno. Naravno. Film, pa onda krene jedna priča o radnim akcijama. Jeste, i tistu, ali i onda sledi film. država radi svoj posao. Znači, radi svoju propagandu svetska država, globalistička, takođe radi svoj posao. Oni imaju svoju propagandu koja je antipropaganda svega što se ne slaže sa njihovom pričom. A nikako im se tu ne uklapa e, cela naša istorija i zbog toga se onda u jednom ogromnom mehanizmu e, na ovaj ili onaj način, ne često ni direktno, nego angažuju ili budale ili se plate zlikovci da e, potkopavaju, da diskredituju, da desakralizuju, da pljuju po nečemu i tako. Ali no, razume se da to nema nikakvog efekta. To može da obmane jednu ili dve osobe uh, koje će reći, jao, pa to nije bilo kao što mi je deda pričao. Čekaj, nije bilo, ali nisi već da verovao da je bilo tačno onako kao što ti je deda pričao. Bitno je šta je to bilo, a ne kako je bilo, nego šta je to, koji je smisao svih tih događaja. I taj smisao oni ne mogu nikako da oduzmu. Ja mislim da jedino što nema smisla trenutno je ovaj hodočašće od 25. maju <laughs> i, ovaj, i klanjanje. <laughs> simbolima komunizma. E, vidite komunizma. šta je. Da. to nisu ušte simboli komunizma. I mislim da, mislim da, da, da to ne, reši, ne može da bude. To ušte nisu simboli komunizma. Ljudi koji idu tamo da se klanju, ta nos, jugo nostalgija, nostalgija prema Titu, je nostalgija prema miru i jednom komotnom životu prema materijalnom blagostanju. Znači, to nema veze s komunizmom. On je bio hologram iz ove perspektive, u stvari. Tako je. On je, pa on je, da, mislim, uopšte ne vredi trošiti reči mnogo o njemu. Šta Samo god, ćemo da pređemo. Ne, ne, ko god je on bio. Da Mi ne znamo da li... Znači, tu, i tu se ima toliko teorija. ono što je on bio jeste da je bio neka vrsta onog, kako da nas kažu, middle mana između istoka i zapada. Ko zna šta je on tu kome prenosio poruke s, jedne strane na drugu, ali u samom slučaju lepo se žirio i lepo smo živeli svi zahvaljujući tom tamponu koji smo predstavljali i simbolu i okupljanju tih nesvrstanih koje je u stvari on imao verovatno zadatak da špionira za NATO. Ali nije važno, znači kult taj i odlazak u, tamo nije izraz vernosti komunizmu koji je imao nekih svojih čak plemenitih ideja, premda utopističkih, kad je nastao. Nego, brate, što je bilo lepo pa smo mogli da, ne znam, idemo na more. I da spavamo na klupi, a da, ja, to da je, spav... je ipak koštalo to spavanje tako da Je, tako je. Evo, vi ste, moram da kažem, vi ste ovako među svojim studentima omiljeni profesor. Vaše predavanja se pripričava i postala su skoro legendarna. Vaši tekstovi po društvenim mrežama su fantastični. Evo, ja ih čitam. Stalno im mogu priznati da su jedan vid terapije. Mene bar leče. E sada, preposljam da je to jedna misija u kojoj ste vi morali da dođete jer vi od toga praktično nemate ništa od pisanja. Ove, tekstovi su stvarno Evo, ovaj, ja preporučujem svima, dakle, ja sam pronašla sebe u, u većini i onako prispitala pris, sam se dobro. Ne znam da li ste svesni da je to ipak jedna vrsta misije u ovo vreme? To, pa, društvene zna, mreže određeni, su kuga, ali su i nužnost. A kad su već nužnost, hajde onda da se nešto dobro uradi tu. Znači, i mene su bivši studenti i, i, i dovukli tu zbog kontakata, jer ja je prosto niko, nisam, niko nije više imao niči telefon. I onda, jao, profesor, znate, ja sam sada, ne znam, direktor kulturnog centra tu i tu. Jao, divno. Hoćete da ćete otvoriti izlubu? Hoću. A ja sam, ne znam, kustos u muzeju tamo i tamo, nekom drugom gradu. Tako sam ja uspostavio mrežu sa svim svojim studentima od predsjednjima 20 godina. I to je bilo lepo. Međutim, onda se to širilo i na kraju, na kraju čovjek počne spontano da izražava neke svoje stave misli i da ih onda kristalizuje kod kuće, pogotovo ja bih najviše volao da ne moram i da sam mogao da se ograničim na pisanje nekih članaka i eventualno kataloga za izložbe svojih prijatelja, ali vremena su takva da, da društvene, mreže, društvene mreže imaju znači, tu lošu stranu su čovjek može da izgubi jako mnogo vremena na njima. Znači morate da imate disciplinu koliko ćete I da svesno da kažete ovo neću da ne mogu da pratim duže od toliko i toliko. Ali su odlične zato što e, ljudi mogu da izraze svoje mišljenje i da vide čitav spektar različitih mišljenja i razmišljenja na jednu temu. Znate e, lako je ovima e, globalistima da se frljaju onom uh, svako ima pravo na svoje mišljenje, kad oni samo jedno mišljenje nam teraju preko medija i privatnih i državnih i, i ovako i onako, znači preko svojih marionetskih režima, preko čega god hoćete. A to je stvari demokratski princip koji je sve samo ne demokratski. Ma naravno. Ali društvene mreže su nešto što je duh pušten iz boce. To jeste jedna, jedna, jedna tribina slobode. I tu imate, u krajnju ni znate, gde da, da ćete šta da čujete. Imate prosto čitave grupe, stranice, kanale na kojima jedna određena priča se čuje, ali generalno to je, tako da to ispada na kraju neka misija. Ja se ne osjećam kao misionar. Uh, Ali mi vas tako doživljamo. Da radi Koda se o... Da se povučete sa Facebooka, onda smo svi o... On... E, radi se, radi o, se radi se, o svedočenju. o svedočenju. Znači, čovjek treba da, da ne kažem, ispoveda kako se to govorilo, ali da svedoči ono u šta mm -hmm. veruje. Mm -hmm. Taj uh, izraz <laughs> se u starom grčkom govori o martiros. Znači, a, a danas je to sinonim za mučenika. Dakle, onaj ko govori istinu i ko svedoči istinu upreko svemu, bez obzira na sve, je mučenik. Naravno, šta znači istina? I sad tu dolazimo do onog Pilatovog pitanja uh, i zbog toga ja ne volim da... Um, ja, ja te tekstove možda uobličim, ne samo ja, ima tu još izuzetnih uh, o, ove osoba, uh, Prebaskodna moja prijateljica i du, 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 duševna polovina. Ali, e, znači ja ih uobličim, ali ideje nisu moje. Ne možete vi imati svoju ideju. Ako je to samo vaša ideja, ona ne valja ništa, jer onda je to samo vaša ideja. Znači, to su univerzalne stvari. Ja kad god mogu, navedem odakle mi, odakle neki citate, ako ne znam tačan citat, otprilike, kažem, neko je nekad rekao, ali važno je ne prisvajati sebi uh, neku pamet, jer onda u stvari ste relativizovali ono što pričate. Onda, onda ste u stvari diskreditovali. Kažete, evo, sad ću ja da vam kažem šta sam ja smislio. Ali ne biste izvrli da govorite istinu i samim tim ste se lansirali u drugu dimenziju. Ono što u verujem u da je istina, otkud ja znam šta je istina. Paralelnom univerzumu ste. <laughs> pa da, paralelni univerzum je, pa, zate šta, zato što je dodir sa istinom, ako čovjek uspe, on, to je dodir sa neprolaznim. Jer poenta jeste u tome da sistem vrednosti se stalno menja danas, ali zapravo postoji neprolazna vrednost. I može sistem da se menja kogod hoće i može da zatvara oči pred normalnim, pred večitim, pred nepromenljivim. Ono i dalje postoji i neha je za to što ideolozi globalizma smatraju da sve to treba da se promenje. Neće da se promenje. Sada ću da vas pitam, ovaj, pošto pa znam koliko volite film, pa ću iz te vizure da vam postavim neko pitanje u vezi sa životom. Evo, ovaj, mi poslednje dve godine živimo kao u filmu Karpentera, ne znam, Darija Arđenta, Davida Linča, pa sad malo i Fellini, pa se ne znam da li da kažemo ja ovo je kao kod Fellini ili ovo je kao kod Linča u Twin Peaksu. Ono, prosto sad smo došli u tu situaciju da ne možemo da razlučimo da li je ovo jedna groteska potpuna. Ove, pa kako, kako vi vidite to i evo pričali smo i pre emisije da je negde Twin Peaks zapravo metafora jedne palamačke sredine gde sve kao iz Pandorina kutije izađe svo zlo i sve te ljudske podele. To je ono što se nama dogodilo u poslednje dve godine. Da, to je tačno. Um, da, mislim... Uh, kad kažemo Fellini, Fellini više odgovara onom našem jednom periodu u kome je i Kusturica pravio ono svoje legendarne filmove, gde se jednom ljubavlju prema narodu koji je potpuno lud. <laughs> potpuno lud. Ali što se tiče, ovaj, uh, može kroz filmove mnogo toga da se, Absolutno. da se vidi. Recimo, uh, cela ona priča o, o Alienu i, i Ridley Scott i, i oni androidi. I Blade androidi, Runner i Backstreet i, iz New Yorka. Yes, <laughs> sam to i, da I Star Trek sa Borgovima. To je sve stvari. Sve je to jako zanimljivo i to ja. mora čovjek da prati i da ozbiljno uh, analizira i razmišlja. A Twin Peaks je uh, jedna vrsta kristalizacije te ideje da je to u maloj sredini u kojoj sve cakom pakom zapravo se događa odvratan zločin i totalna psihopatija. Uh, što je neminovno. Jer... Uh, prosto jedno s drugim ide. Ne, ne postoji ništa što je samo dobro. Postoji uvek i loša strana. Ono što se tu događalo u onoj prvobitnoj originalnoj seriji je pojava junaka, heroja, koji dolazi da razreši to, da se izbori sa zlom beskompromisno i da ga pobedi i koji nema nikakvu manu. Znači, on, on je kao neka vrsta... Um, onoga viteza Parsifala koji traga za svetim gralom i koji se bori sa svim preprekama da bi došao na kraju do svetograla i da bi na kraju zglajznuo. Jer, u suštini, nije ipak toliko čist koliko misio da jeste. Zapravo, ne postoji takav junak. I zato se cela serija završava, na neki način, porazom i zarobljavanjem tog junaka, koji onda, 25 godina kasnije, u ovom povratku Twin Peaksa, dolazi u jednu mnogo goru državu u su ljudi postali smeće. Znači, oni su mnogo lošiji. Uh, u, odvrtna muzika se pojavlja u onom uh, u onom u nekoj kafani uh, mislim odvrtna mračna atmosfera uh, mlad svet koji je bolesan znači sad je to dilovanje droge sve to ono što je ranije bilo kao da li je moguće neka droga negde sve sve se iskvarilo i sada posle 25 godina taj junak ponovo dolazi da se opet bori ali sad sa mnogo više da kažemo mudrosti sad je on integrisao u sebe svoju senku. On shvata da je bilo ono naivno kako on mislio da je on super dobar i da će on tako lako pobediti zlo. Zlo ne može da se pobedi. Možeš da se stalno s njime nadmudruješ i nadmećeš i on na kraju uspeva da spase prošlost, onu Loru Palmer, i celu istoriju tu zločina poništava da bi se s njom obreo na kraju u jednom paralelnom univerzumu u kome njeno spasavanje ne znači ništa jer nema nikog ko bi se njemu obradovao. Znači, jako jedna interesantna ovaj složena struktura o kojoj može to da se satima govori, ali koja pokazuje da smo mi da postoji jedna vrsta kontinuiteta i s druge strane neprestanog zaboravljanja. Znači, neprestano zaboravljanje i neprestano čekanja na nešto. Znači, zaboravljanja, jer i u tom Twin Peaksu ona pilana je glavna, glavni objekat. Znači, šta je to? Zzzz kao u Blue Velvet u Lamberton grad, isto Lamberton klada, spavaško klada. Znači, ljudi, probudite se. Znači, i nikako da se probude. Onda se malo probude i onda opet padnu u san. Tako je, Linči i u Plavom Somotu sjajno pisu u stvari američko društvo i ta Tako njegova, je. kažem, opsinutost malim mestima. Mislim da je tu izvrno analičije prosto u sve i, i pokazao na. Jeste, i zbog toga je opasno idealizovati bilo, bilo koji oblik, pa i sebe same. Jer ako vi idealizujete, ako zatvorate oči, mislim, ako slikate u tim najlepšim bojama, kao ona taraba njegova bela sa onim ružama, ispod su insekti koji se međusobno proždiru u zemlji. Jer ništa u nije zemlji. to što izgleda. Niko... Znači, najbolje je da i ne bude fasada previše dobra i lepa i da se previše hvalimo i da mislimo da smo, ne znam, najbolji, zato što će onda zlo mnogo uh, duže, trajnije da nas nagriza uh, iznutra. A ovako, svesni ovaj, svih svojih mana, da damo sve od sebe pa šta bude. Moram da pomenem i gospodari Prstanova, kako da razgovaram sa vama, da to ne pomenem. Znam da volite taj film Petera Jacksona. I sad, mi smo i u Mordoru ipak, jer negde i Sauron jeste personifikacija destrukcije i svog zla, koji je tu ovaj, gospodar. Pa, može i tu da se nađe dosta ovako ovaj, relacije. Ima kod Tolkiena jako mnogo toga. Ja sam naravno, naravno ja sam i zabavljao uh, vešta. Ljubitelj, mislim, te filmovi su dobri, ali naravno ja sam to dosta pročitao, sam praktično sve što je moglo da se pročite na tu temu. Uh, ima fanatika koji prosto u urone u taj svet i više ne mogu da izađu iz njega. Ima s druge strane onih koji uh, recimo u pravoslavnom svetu, onih koji smatruje to jako dobro. Ja sam slušao neke američke sveštenike pravoslavne koji kažu: "Joj, ja kad bi, ja kažem, evo, vernicima, pročitajte ovaj Silmarillion ili ovaj deo tog dela, tolki novoga da ne moram ja da vam objašnjavam neke stvari. Onda će vam biti jasnije mnogo što ja na propovedima pričam. Znači ne kažem da a opet s druge strane neki su jako prema tome e, rezervisani. Međutim šta tu možemo da naučimo? Naravno on je uspeo da to je jedinstven poduhvat u književnosti. Čovek je napravio mitologiju. On je zapravo od kosmogonije, od nastanka sveta pa do, do ovog, jer u stvari to je kosili jadom. Znači, gospodin Prstenov je samo jedan jedini deo čitave te ogromne epopeje u koji Sauron predstavlja princip zla. Oni su pokušali da u Sarumanu i Sauranu prave analogiju sa Hitlerom, Stalinom, ne znam, drugim svetskim ratom i tako dalje. Sve su to samo aplikacije simbola na konkretnu stvarnost. Ne objašnjavaju oni tolki na tim. Vi možete tolkinom da objasnite drugi svetski rat, a ne drugim svetskim ratom Tolkina, bez obzira što je on napisao gospodara Prstenova, objavio posle drugog svetskog rata, ali to i jeste poenta kod mita, epske priče i tako dalje, što ona kristalizuje nešto što ona možete primenjujete na događaje koji su bili, a možda i na događaje koji dolaze. Mi sad imamo uh, situaciju koja je vrlo slična. Dakle, koncentraciju moći u prstenu. Znači, koncentracija moći. Poenta jeste što je Sauron uh, investirao više od pola svoje sile u stvar. Znači, u jednu konkretnu stvar koju može da izgubi i koja može da bude uništena. Dakle, moć, dakle ona, njegova moć ne počiva na autoritetu koji je deo njegove ličnosti, nego na izumu, na materijalnom, kako god čarobnom, predmetu koji je on specijalno iskovao u tu svrhu. E to je ono što mi u stvari možemo danas da pogledamo. Dakle, da e, i tamo se trese u kuli da li će taj prsten da, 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 da se pronađe ili ne. Znači ta današnja svetska elita e, funkcioniše po sličnom principu i svakakva, svaka tiranska vlast ima taj strah da e, će ostati lišena tog prstena koji se može nalaziti u različitim stvarima. Znači, ali da uz pomoć njega može da vlada i videli smo e, kako u stvari Um, ljudi postaju koji su prihvatili prsten, ona devetorica nazgula, oni na kraju postaju utvoreni, na kraju gube svoju ličnost. Znači, oni koji se saobraze toj moći, uh, oni jednostavno prestaju da postoje. Jer ih uh, taj tiranski princip usisava kao ličnosti, kao individuje i pretvara ono što sam rekao numerički identitet i brojev. I sada, kada se setite 80. i 90. i kad smo svi gledali one filmove Ridleya Scotta i pomenula sam i Bagstville iz Njujorka, koji su prilično, evo sad, deluju jezivo iz ove perspektive kao prediktivni, sve su zapravo predvideli. Vi tada, da li ste bili svesni da će to u nekom trenutku da nasače? Da vam kažem, ja sam, tada je Dragoš Kalajić pisao za dugu članke koji su Od kojih su neki kasnije i i ovaj kao ono američko zlo jedan i dva. E, to je se naravno činilo nama krajnje e, mislim nama. Meni ne, meni je to činilo apsolutno tačno. Zato što sam ja čitao i neku drugu literaturu koja je bila više po, mislim posvećena proučavanju tih civilizacijskih obrazaca. Znači počev od one klasike kao što su Špengler i Toynbee, Dorene Genona i cele njegove kritike vladavine kvantiteta. I kako čovjek 1927. najavljivao i ovo vreme sa numeričkim identitetom, transhumanizmom i ostalo. Stanislava Lema, Sumu tehnologije, znači sve to su bili knjige koje sam čitao na studijama, a ovi članci su bili praktično pokazivanje da ta civilizacija ide u lošem smeru. I uh, ja sam verao da će to o, baš ovako da bude. A drugo i oni su snimali te filmove intuitivno. Znači imate umetničku viziju koja kaže čekaj, ovako će se to... to, to, to jedino može da se završi tako sa tim Bexom iz, iz LA ili već čega li veše. Uh, dakle, to je, to je nešto što su... O čemu su oni od uvek sanjali i... Uh, čega su se uvek i sami plašili. Dakle, nisu oni slepci koji su mislili da će za zaovek živeti srećno i lepo, nego su veliki umetnici među njima uspevali to da jasno vide. I nas je samo, da kažemo, jedna vrsta, um, jedna, vrsta uh, jedna vrsta ideološke zaluđenosti tim zapadom. pazite, mi smo zivjeli kao u socijalističkoj zemlji gde je komunistička partija bila jedina dozvoljena, a da istovremeno stalno e, taj potrošački mentalitet i polako podizanje standarda i pogled prema uprem prema zapadu, da su odlazili naši gastarbajteri, da su odlazili neki raši ljudi već onda do 70. godina da se školuju i tako dalje. Dakle, to je sve da, da, smo došli do situacije da navijamo za nekoga, ne znam, mislim, crnaca, nemište protiv crnaca američkoga, kad se boksu u finalu protiv Rusa da navijamo za njih, a ne za neke koji su nam bliži po svemu drugom. Dakle, hoću da kažem, uh, mnogo, mnogo toga je, mnogo, mnogo je taj duh bio već onda konfuzan. Ali moglo se, ko je hteo, mogao je da vidi to. A mi smo bili u idealnoj prilici. Na nama je učinjena stravična nepravda. Znači, ja, ja sad kažem, posle svega toga hvala im, zato što mi smo navijajući za sve, protiv Rusa, odnosno Sovjetskog saveza, mi smo bili spremni da budemo izmanipulisani. Ali oni su nas iz nekog razloga odebrali za žrtvu jedine neprijatelje u celoj... Da, proučavali su na sistematski godinu. Pa oni su, u stvari, mudro znali da mi ćemo... Kad tad ipak nikad ne možemo mi da budemo stvarno protiv Rusa? I protiv pravoslavlja, i protiv Narod. Hrista, i protiv svega ostaloga. Tako dakle, da ništa to ne vredi, daj da mi zgazimo ove Srbe. I to je bila idealna prilika da onda vidimo ceo taj sistem koji je, eto, ove, doveo do ove vrlo interesantne situacije koji se danas nalazimo i, kako kaže Njegoš, kraj vrata sam iznika Tartara, ad na mene sa prokledstvom riče, svamu gledam gadna pozorišta, al na sudbu vikati ne smijem, nadež da mi voljom tvorca blista. Njegove večne rečenice koje su prosto aktuelne u svakom društvenom Ta. trenutku i vremenu. Za kraj ću samo da vas pitam, vi ste doktorirali na temi Manastira Sopoćan i Bisaru Srpske srednjovekovne arhitekture i do šeste godine ste po sobstvenom priznanju obišli tako, sve manastire. I šta bi sad ovaj Oliver Tomić rekao onom Oliveru koji ima šest godina? Jel' tada posađeno to zrno srednjovekovlja u vama, a da niste toga bili svesni? Šta biste rekli sebi sad? Tako malo. Eto, to je za kraj moje pitanje. To je jako dobro i teško pitanje. Možda ništa. Jer, u suštini, Nisam ja obišao te manastire, nego sam ja bio u društvu mama Voditelja. i tata su me vodili. Naravno podrazum podrazum. Ali oni mi nisu tada ništa naročito ni pričali. Mhm. Možda je možda je to i jeste jedan put, možda je to bio pravi put, možda bi ja sada bio iskušenju da sebe opteretim informacijama, da da ukažem na ugao gledanja koji detetu ne pada na pamet i tako dalje. Međutim, dete ima uglove gledanja koje odrasao od čovjek zaboravi. I ja mislim da sam ja sve te stvari gledao i usvajao na jedan e, neposredan, intuitivan način koji je ponekad i instinktivan, čak da kažem, koji je nemoguć kada se između čoveka njegove ličnosti autentične i spolješnjih sveta postavi ta e, misleća persona za koju neki provedu ceo život misleći da je to njihova ličnost. a u stvari nije, nego je to samo jedna, jedna da kažemo, vozilo koje nam služi da se snađemo u ovom svetu. Dakle, šta to, šta to vozilo, taj konstrukt jednog sadašnjeg Olivera Tomića se usuđuje da kaže onom pravom, autentičnom malom Oliveru Tomiću kome je ništa nije bilo jasno na racionalnom nivou, ali koji je sve zato mogao da usvaja na jedan pravi način. Dakle, ne bih mu rekao ništa. Hvala vam puno na ovom razgovoru. U meni je bila čast. Evo još jednom ću reći kao i na početku. I hvala što ste bili iskreni, što ste bili direktni kao i kada pišete. Hvala vama na, na pozivu. Drugačije ne umem. Hvala još jednom. Poštovni gledati, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijetno večer.